Kada kažem koalicija NADA, ona je daleko više od koalicije, ona je postala jedna vrsta nacionalnog stuba, demokratskog stuba i etičkog i političkog stuba koja će stajati na stanovištu pravde i istine. Pre 11 godina Srbija je dobila u parijskom hotelu Ritz kolonijalnog upravnika po imenu Aleksandar Vučić. Od određenih centara moći on je ovde postavljen da završe ono po pitanju Kosova i mnogo drugih njihovih interesa što nisu uspeli pre toga. Oni tu svoju misiju završavaju i ovi izbori koji su iznuđeni i koji su pred nama mnogo su više od običnih izbora. To je poslednja šansa da se spase čast, da se spase obraz i da se spase ono što je sveto u Srbiji. I zato kada je diktatura, kada je ovo što nas ima, onda važi jedno pravilo. Svaki opozicioni glas koji se dobije je usmeren ka slamanju tog režima i taj glas se mora poštovati. Kada se završe izbori, ako je većina opozicionih poslanika većina koja može da pomeri režim, to se mora i desiti i sada prelazimo na ono što je suštinsko. Do formiranja takozvane tehničke vlade, zovite kako hoćete, u trajanju od 10 meseci, gde će se osloboditi Srbija, gde će se osloboditi mediji. U ovom trenutku koalicija NADA garantuje da svaki opozicioni glas, mi pozivamo sve da glasaju za nas, ali oni koji ne glasaju, a opozicioni, bit će sabrani u jednu energiju na rušenju postojećeg kolonijalnog režima na čelu sa kolonijalnim upravnikom gospodinom Aleksandrom Vučićem.